Flyfly Travel značajno je proširio poslovanje u prethodnih nekoliko godina, zbog čega se logično pojavila potreba za novim kadrovima. Umjesto da traži neophodne kadrove po Srbiji, Flyfly je odlučio da ih sam iškoluje. Razvoj kompanije i širenjem poslovanja na zemlje okruženja i na više zemalja Evropske unije stekla se potreba za zapošljavanjem mladog i kvalitetnog kadra u kompaniji Flyfly Travel. Baš iz tog razloga smo došli na ideju za organizacijom škole za obuku kadrova za prodaju turističkih aranžmana i aviokarata i tu školu smo nazvali Travel School. Škola, ideja škole je da ona bude besplatna i da što veći broj polaznika iste iskoristimo da se zaposle u našoj kompaniji, to jeste da im damo šansu da budu naši zaposleni u budućnosti. Polaznici su zadovoljni kvalitetom obuke, kažu da je zahtevna, ali da su posle nje potpuno spremni za posao. Škola je bila zahtevna, dosta se radi, dosta se očekuje da učesnici budu aktivni na časovima, da sarađuju sa profesorima, ali svakako je prilagođena bilo kakvom početniku koji nema nikakvog iskustva. I konstantno smo imali predavače koji su nam držali predavanja u svakom segmentu našeg poslovanja. Jako su dobri bili primjeri, tako da nam nije bilo ništa teško i tako da smo brzo sve savladali. To je trajalo nekih možda mjesec dana, tako da je to išlo nekom teku koji je jako bio dobar. Travel School je potpuno besplatna i što je vrlo bitno, ne postoji gornja starosna granica ko može da ju upiše i kasnije da dobije posao u Flyfly Travelu.